Mnogi ljudi kada pričaju o investiranju, odmah se fokusiraju na kako da ulažu novac, a zapostavljaju mnogo važnije pitanje. Zašto to uopšte raditi? A odgovor na to zašto je veoma jednostavan. Inflacija svake godine postepeno umanjuje vrednost tvog novca. Ono što danas možeš da kupiš za 100 evra, za 5 godina će koštati više. Sa istih 100 evra moći ćeš da kupiš manje. Novac koji mirno stoji na tekućem računu ili ispod dušeka gubi kupovnu moć iz godine u godinu. Upravo zbog toga ljudi investiraju, ne da bi se obogatili preko noći. To je retko i veoma rizično. Već da zaštite ono što već imaju i da omoguće da njihov novac barem prati inflaciju, a idealno i da je nadmaši na duži rok. Dakle, inflacija je glavni razlog zašto treba da investiraš svoj novac. Projektovana godišnja inflacija koju ciljaju Federalne rezerve i Evropska centralna banka iznosi oko 2% godišnje. Međutim, u poslednje vreme, naročito posle korone, stvarna inflacija je bila znatno viša i u pojedinim periodima prelazila je i preko 10% godišnje. Hajde da vidimo šta to znači u praksi. Ako imaš $100 danas, za godinu dana taj novac će vredeti samo $98. To i nije tako strašno, zar ne? Pogledaj sad ovaj primer. U 2019. godini, sa platom od $1000, mogao si da kupiš 1470 litara ulja, cena $0,68 po litru. U 2025. godini isto ulje košta $2. Za istu platu sada možeš da kupiš samo 500 litara. To je 66% manje. Zbog ovoga, naš cilj je da pobedimo inflaciju. Ako novac samo stoji i ne radi za sebe, gubi vrednost. Najlakši način da se pobedi inflacija je investiranje. Istorijski gledano, u poslednjih 20 plus godina, prosečan povrat investicije na berzi je između 8 do 10% godišnje, što je daleko iznad inflacije od 2 do 3%. Drugi razlog zbog kog ljudi investiraju na berzi je povezan sa frazom potreban je novac da bi napravio novac. Ovo nije samo stara izreka, to je surova realnost finansija. Kada investiraš, tvoj novac prestaje da bude samo pasivna suma na računu i počinje aktivno da radi za tebe. Umesto da zarađuješ samo sopstvenim vremenom i trudom, tvoja investicija zarađuje sama, 24/7, čak i dok spavaš. To je upravo ono što omogućava moć složene kamate, ali o tome ćemo detaljnije u sledećoj lekciji.